Gde ćeš na medveda, budalo jedna. U, dobro je. Uf, malo fali da izgubimo mužijaka, možda ovo je zadnji mužijak. Pozdrav ću bre Virket, Virket sorry, dobrodošli nazad u Ark. Ovoga puta igramo kao Dino YouTuber i ovoga puta smo Karno, kao što vidite. I Virket je rešio da nađe Karno mužijaka i da, zumete, i da izleže se mali Karno. Ništa YouTuberi, krećemo dalje. To, dođi. Cheatin mi treba YouTuber i treba mi hide. Tako da, evo ga meso. Od svega ono što mi treba, on mi dade meso. Pa dobro, nije baš. Što ono tamo, what the fuck? Ubija Mirkeću, nemoj ovo dvojice, ovo će da te pljune, nemoj njih. Evo ga, leteće ovo strane, dođi. Dođi. Dođi, to. To, viš to jako govno čoveč, koji si level, fuck. Ne. Ovo te ubije ovo sranje Mirkec, fuck. I došli ih ima, what the fuck, vidi koliko ih dolazi, dođi ti. Bitch. Sad pojedi to Mirkec, sad to pojedi tu na cheatin. Yes. Dva cheatin, okej, dva cheatin, nije loše, nije loše, moglo biti gore, ali nije loše. What the fuck is this? Ovdje ima torbica, ovo mora da nešto, da vidimo što imam mi ovdje. A to je ovaj... Ne treba nam to. Pičemo dalje, čuveri. Potraga za hide i cheatin. I nor... What the fuck? Čuveri Titanosaurus. What? Otkud? Nemoj ti tebre da me napadaš. Dobit ćeš batin. Čuveri idemo kod Titanosaurusa da vidimo koliki je izbliza. What the fuck, kao što znate već ubrit njega su bacili isto u ark, očigledno vidite, tu je, fuck. Koliki je čoveče, ej. Bronto je ništa za njega. Vidiš što gazi preko kamenja čoveče. Svaka mu čast. Ne bi se kačio s njim. Mirkec, ajde ide ti s ovim putem. Sad ćemo ćubrit malo ribice da pojedemo, da dobijemo, možda ćemo dobijemo hide. Koji si, ali kako od ribe da dobiješ? Hide, what the fuck, evo bube, dođi, dođi, tako, dva cheatina, super, evo još jedna, dođi ti, to, još jedan cheatin, nice, dajmo ovdje da dobijem bar dva, fuck, jedan, dobro, ne veze, vidimo koliko imamo, šest, to je to, super, sad samo hide, to će biti lako. Evo naša prva žrtva. Parasaur, šta će jedan? Parasaur uvek jedan na grabus. Nemoj zakačiš ovoga stega, brate, ako tom... A, fuck, pobeže, nemam stemena. Brzo gubi stemena, gdje ću veri ovaj... Karno, to je nenormalno. Nastavljamo dalje potragu za Karno i za Hyde. O, debeli, debeli. Dođi, bucko. To, saga, saga. Saga. Fucking brz, debeli čoveč. To. Ajde, please. On ima čoveče... Kože, to, yes. Yes. Gdje si ti pošao? Gdje si ti pošao, bitch? Dođi vam. Ne. Jo, pljuno me. Jer još to jako govno čoveč. Crkni. To, daj mi sad taj hide, bravo. Još pet komada. Još pet minuta, ja bit ću tu. Ovo ga bucu, aj bucu ćemo ovoga. Da sam udariš ovoga tipa Mirkec. Evo ga, tačno 5 smo dobili, pa mislim stvarno. E sad YouTuberi dolazi ovaj malo teži zadatak, a to je da nađemo mail. Očigledno, ovdje ga nema. Kako da je u zemlji propu. Ništa YouTuberi, ja mislim da imamo sve, da. Craft. I potraga za mail. Čuveri moje, nigde ni traga od maila, ali Mirkec je planirao ovdje negdje gnezdo da stavi. Evo ovako ovdje negdje. Samo srušimo ovo drvo, nervira me. To. E, tako, e ovdje. Ovdje ćemo da stavimo gnezdo. Znači... To. E, tako, znači gnezdo je tu. Ali nema jajeta.
Ali da bi dobili jaje, treba nam mail. A da nađemo mail, moramo da lutam vuda ko budala. I ću vjeru ovaj kano koda je u zemlju propao, čovječe, nema... A? Opa, opa, vidi, vidi. Low male, nije. Ovo je female, fuck. Evo ga, ću bre karno. Nadamo se da je male, ajde mu pomognem. To. Vidi ovaj kako sranje, ali sad napadaju. Kaj ću bre, nadam se da je ovo male. Yes, jeste, hvala ti, bože. Napadaju me ova govna sada, fuck ovo. Vidio, vidiš što je dosadno sranje. Te ode. Ona ga tamo. Ne na medveda, joj, sad će medveda gubio. Joj, koja budala čovječe, moramo pomoći. Gde ćeš na medveda, budalo jedna. U, dobro je. Uff, malo fali da izgubimo mužijaka, možda je ovo zadnji mužijak. Ajde, mate im to, zaglavi ga, midcats to. Tako, Miško, samo udri. Nemoj da bežiš. Tu ostani. Još malo. Još malo. E, sad možda ideš. E, sad možeš da ideš. Mi imamo naše jaje. Health to. Ok, idemo da izležemo jaje. I ga stavimo tamo na naše mesto, u gnezdo. Evo nas youtuberi, došli smo do našeg gnezda. Šta sam uvao ovaj udao, brate? Fuck off! Ti monkey. Begaj. Debeli, fuck off. Monkey tako begaj, nemoj niko da mi se muva bude oko gnezda. Ovo su ozbiljne stvari. E, tako. Sad, tako youtuber, nemojte slučajno da idete remote use, nego idite drop item. I onda on ovako lepo spusti, mislim ona, spusti jaje unutra, da vidimo da li incubating, jest, evo vidite. Može mičke da uskoču u gnezdo, može. Znači evo ga, youtuberi, incubating, ovo će da potraje, mirkice vrće nazad čim budemo blizu. Okej, youtuberi, svake sekunde jaje treba da se izleže, da vidimo. Evo ako ćemo da ostanemo. Yes, evo ga, vidi ti njega, ne znam da li je, male, muški, oh fuck, moram ga brže raniti, brže, shit, mirkic, brže, brže, na, to, uff, malo falo da nam ugine, brzo ugineću, jer moramo, znači, odmah da ranimo, nema čekanja, da vidimo kako nam izgleda taj mali, smo ga naranili, samo da vidimo, the food, idemo baš niska, ali idemo remote use-om, pojačamo, brzo jede čoveče, pojede sve živo, samo ti klopaj te bra, to, nice, odi vamo, ajde izađi, će li izaći? Evo ga izlazi, evo, e tako. Ekstra slika. Samo da me wander around, fuck. Vidi ga, šeta sam, čet, ko ti je rekao da ideš tamo, tebra, dolazi nazad. Ovdje da mi staneš. Evo, ovdje. Tu. Tako. Vidim koliko hrane ima. Ok, ima dosta, dobar. Gdje odaš? What the fuck? Ubila. Ko ti je rekao da ti beba čoveče, jobu dale? Dolazi ovam, gdje ti je sad beba? Evo je. Ima da nam se izgubiš. Idemo nazad gore. Dođi vam. Zaglavio se. Zaglavio se mali. To, dođi vam u gore. Evo ide. Dobre, dobre, slušaj, ide. Dođi.
Kako ide smešno. O, svašta, baš se ga napravi slatko. Tu stani. Tako. Tu stani, baš tu. Super. Ništa, čubri moji. Metkac je da ugasi gameplay ovde. Pogledajte, on malo veći od maminog govneta. Metkac pokuto valja to pojes kasnije. Ništa, čubri moji, to je to za ovaj klipčić. Nadam se da vam se svideo. Ako jeste, ostavite neke lajkiće do sljedećeg klipa. Veliki pozdrav!